Prva verzija se zvala Metar asfalta, konkurisali smo sa njom nešto 50 puta, i odbijeni smo 50 puta. Pričali smo nešto, rekao moram promenim nešto kao da razbijem maler, promenim naslov film, rekao da stavim Južni vetar. Već je bila u tom trenutku u scenariju je pisalo Južni vetar kao naziv akcije. Znaš ono kad imaju banduri akcije, pa kao Južno voće ili tako nešto za to, borbu protiv tog krijumčarenja i prodaje narkotika. I nazvali smo Južni vetar, kao na jugu Srbije. I onda sam rekao, ajde zašto ne bi uzeo to odatle i da ubacim to kao naslov filma, da malo promenim i da bude malo drugačiji. Ceo film je koštao, mislim, zajedno sa postprodukcijom 300.000 eura. Znači, snimit ću, makar, sa fotoaparatima, telefonima, kako god znam imam, snimit ću film, bez rasvete, bez ičega, ali na svu sreću sam u tom procesu dok sam i radio kao pomoćnik i da nešto malo što se krenuo se bavim produkcijom, upoznao dosta ljudi i stvarno razvije dobre odnose sa ljudima koji su i verovali u mene i u film i pomogli su mi na nivou to da su mi dali simbolično opremu, tehniku, znači sve, stvarno su svi pomogli i zalili za taj film, stvarno moram se zahvalim svima, ali stvarno je sa jako skromnim sredstvima snimljen ceo film. Znači, odemo kod nekog lika da bi njegov sin igrao u filmu iz Topole, budemo na slavi, ne poznajemo nikoga, dolaze neki ljudi, bože, Velja Ilić se pojavi na toj slavi nekog, pa onda taj lik mi nam uplati kao neku donaciju $1.000.000 dinara i mi kao kao $1.000.000 dinara smo našli za film, kao, znaš, kao, idemo sada, kao, znaš, kao sad će i ostao sad. I čovjek bukvalno dolazi isto veče i pita, hitno mi je da mi vratite one pare. Filmogram podcast. I dobrodošli, dame i gospodo, u još jednu epizodu Filmograma. Jednog jedinstvenog mesta, da ne kažem podcasta, gdje ćemo se baviti prednostima i manama raznih zanimanja u srpskoj filmskoj industriji. A koliko ćemo dobiti o određenom zanimanju informacija na gram ili na kilo, to zavisi od našeg sledećeg gosta, koga bi nazvao hardest working manom u našem show biznisu, čovjekom koji je scenaristički, rediteljski i producentski mnogi ozbiljne projekte žanrovske prirode digo na noge i koji su bili izuzetno primećeni, tako da, without a further ado, predstavio bi Miloša Avramovića. Zdravo Miloše, dobro nam došao. Zdravo, Gogi. Kao neko ko je relativno skoro debitovao pre 2 godine, moram malo da se vratim korenima sa tobom i da te pitam kako sada, posle toliko godina, čini mi se 18 godina, gledaš na svoj rediteljski debi Krojačeva tajna? I kakav osjećaj imaš prema tome emotivan? Pa, meni je to i dalje super. Mislim, to je bilo za mene jedno, kako kažem, možda najveće iskustvo u ovom poslu ikad. Mislim, to je neki temelj svega što je došlo posle. Jer tu sam prvi put imao priliku da prođem kroz ceo proces pravljanja dugometražnog igranog filma, a da nisam prošao ni kroz proces kratkometražnog igranog filma. Tako da se to desilo dosta spontano, slučajno, cela ta priča, sam se upoznao sa Lazom Ristovskim, potpuno slučajno, dao mu neki scenario, pročitao, on je rekao super ovaj scenario, ali je skup, jer imaš kao nešto slično, možda što bi bilo kao jeftinije, pa da bude realno za pronalaženje novca. Ja sam rekao imam kako nemam, otišao sam kući, napisao scenariju isto veče i onda imam sutra scenariju. Tako i deluje film, ali kao potpuno niz kao slobodnih nekih. Znači, znao sam tad na faksu, kao su svi založili to linčo, mislim, prolaziš kroz te faze neke. To je ostalo i do dana današnjeg. Da, i onda mi je to bilo interesantno, ali sam teo da napravim neku vrstu kao mračne komedije. Sada, mislim da sam jedini ja, još par ljudi, Lazar Predoje, montažer, jedan od naših najboljih montažera i moj kum i najbolji prijatelj još od fakulteta, i nas par se smejalo tu, mislim, ceo film, dok su svi ostali bili izgroženi, kao filmom. Ali to u suštini je jedna ta crna komedija, tako dosta pomerena, malo dosta stilizovana, bez neke klasične dramaturgije i tako neki niz, onako snolika, ali ima te elemente neke žanrovske, ima neke elemente Hollywooda i tako tih nekih stvari koje su nam drage. I šta znam, mislim da je to bilo jedno baš onako ozbiljno iskustvo, jer je jako važno da prođeš ceo taj proces.
jako je važno da znaš šta znači doći, probuditi se, uraditi probe i uraditi izviđanje lokacija, i raditi pripreme koje traju mesec dana, buditi se na vreme, raditi na tekstu, ok, da, sad je ovaj čovjek hoće da radimo ovaj scenario, šta sad da radim s tim, kako ćemo snimimo? I onda ulaziš u scene, ulaziš u ozbiljni rad sa scenografijom, ulaziš sa svim sektorima, ulaziš u sam taj proces snimanja koji je jako naporan, iz dana u dan i jeste smo mi to kratko snimali, možda 3 nedelje, 3 ponedelje. Uvijek tako debitanski filmovi između 2 do 3 nedelje, da čovjek to izgura da uđe u tokove. Pa obično to se kaže. Da se toliko para ima za debitanske filmove. Ali i posle toga montaža, sound design, sve do tad se još radilo na digitaliji, još su bili projektori ovi filmski i onda smo išli u Mađarsku da radimo blow up na traku i onda ceo taj proces tamo u Mađarskoj, čitanja svetla, sve, mislim, bilo je onako jedno strava iskustvo, pa sve do premijere, do koga ćeš da zoveš, kako, šta, razumeš, mislim, jednostavno prošao si već sad ceo taj drill i to je nekako ostalo usađeno u meni, mislim, manje više sam i pre, i nastavio sam se bavim pomoćničkim poslom, radio sam kao pomoćnik reditelja dosta i tu već, da kažem, kroz još možda 1-2 projekta, ne mogu kažem da je bilo mnogo tajni što se tiče samog seta i snimanja filmova za mene. Mislim, kako kažem, sve što mi treba sam naučio da bi mogao da to radim i da se bavim time. Sad, ostalo je naravno išla neka nadogradnja, razvijanje, lično, zavisi sve sad od tebe koliko imaš želje da napreduješ, da se razvijaš i da nekako probaš da otkriješ nove stvari, ali ubedljivo najdragocenije iskustvo i jako drag film. Preporučujem svima da pogledaju, ko nije, mislim, Ne, i ta komična crta. Optuživali da sam satanista, da sam tako nešto do potpuni je diletant, mislim, tako da je najširi mogući spektar, Zato što... Smo ljudi u Meksiku gledali film, pa su mi pisali nešto, mislim da sam bio kao brate, kao realno. Ne, ta komična crta je jako izražena, mislim da ljudi po defaultu očekuju, znaš, kada vide par kadrova iz filma, da je to dosta ozbiljniji film, a vrlo... Bar sam ja to osetio, jedna crta kempa je dosta izražena u tome i malo ekscesivno, ima i preterivanja i to je ono što pravi tu vrstu hemije. A sa druge strane, apsolutno se vidi da si tome pristupio kao žanrovskom dečačkom snu. I da stvarno ima tu, bukvalno kao više decenija ideja koje si uložio u taj film. Pa, kako kažem, jesu, ali bukvalno scenarij je napisan za jednu noć. I to samo i izašlo. I sada su nekako sve te ideje, gledao sam kako da ih uglavim i kako da ih povežem nekako, znači, bukvalno sam od 9 do 6-7 ujutru pisao scenariju, koji se zvao inače, ja mislim, Cipelice, Makaze, Krojač, tako se zvala ta radna verzija neka. I onda mi je brat, sećam se, koji je tada krenuo nešto kao da izigrava nekog gurova u marketingu, koji je pročitao 2 knjige o marketingu, rekao da bi trebao da ubacim reč tajna, jer to ljudi kao hoće kao mistika prolazi. Da, hoće da saznaju, šta je to, kao, razumeš, i da sam taj element tajne, da sve što ima tajna je nekako kao, se više isprati i ljudi obrate pažnju više na to, i onda sam ubacio Krojačeva tajna, što je čak ispalo dobro. Ali tako potpuno, kažem ti, onako kao od neke ekipe koja sedi u podrumu i tako tripuje se oko svega i svačega, tako je neko i nastao. Uvijek tako počinje, da. Teo sam da te pitam, vezano za taj prvi film, je li ti to bio kao završni studentski rad ili si kao završio fakultet pa onda kao ajde da vidim sa čime ću da... Ne, završni studentski rad, diplomski film na faksu. Sam nam išli ili kao diplomski ili master film, diplomski, to tako obično. Da, bio. Još sam, mislim, završio sam sve, ostalo je kao, eto, još da diplomiram, da snimim taj film i onda se nekako sve namestilo da je bukvalno dosta brzo došao taj, da kažemo, eto, prvi dokumentarni film. I onda je me to, kako kažem, dosta setbackovalo, u smislu da nije naišao i na neki, kod kolega, Bog zna kakav prijem, mada, i ako su svi nešto pljuvali, ako su svi nešto kao, imali su onako duboko u sebi osjećaj da ima nešto, zna nešto. Nije ostalo kao da sam na kraju kao neki diletant ili neka
prolazna pojava. I brzo posle toga su me zvali, malte ne, svi mislim, jedni od najozbiljnijih naših kolega da radim sa njima kao pomoćnik. I mislim da sam tu dosta toga se stvarno trudio da naučim i mislim da sam mnogo toga naučio. Da kažem, možda najviše u radu sa Dragojevićem. Jer mislim, većina reditelja sa kojima sam radio, mislim da je on imao jedan najbolji, najozbiljniji pristup. I da jednostavno zna film mnogo dobro. Iz tog iskustva u tom radu nakon kao pomoćnik reditelja je bio neki sledeći korak gde sam se dokazivao ponovo ljudima u smislu, razumeš, gde su ljudi došli do neke tačke, ovaj čovjek stvarno zna ovaj posao, pošto sam i režirao i menjao i pomagao, rešavao scene, znaš, kada se zabaguje neko na snimanju, i to masu stvari, gde su ljudi stvarno videli koliko znam i nekako su svi navijali stvarno da dobijem šansu. Eto, čak, da, posle i Bijela i neki projekti sa njim, do Senke na Balkanom, prvi, gde sam čak počeo i da se bavim produkcijom. To se sad teo te pitam, da u jednom momentu se prelomilo i na to. Da. Sticajem okolnosti, eto, sam shvatio dosta rano da bi bilo najbolje nekako da sam i producent neki stvari koje mi se dopadaju da radim. A si kao osetio u momentu kad je, na primjer, došlo do te odluke iznutra da bi mogo i to da izguraš? Ili kao bacam se, brate, u neviđeno, pa da vidimo šta će da bude? Ti kada savladaš taj pomoćnički posao, ti si već na korak od produkcije. Naročito ono first AD koja je baš koordinatorska stvar. Ti si, u onako intenzivnom kontaktu sa produkcijom i u tom kontaktu ti malte ne ukapiraš sve šta ide i kako ide. Znaš, mislim, ostalo ti je samo još da savladaš Excel i da napraviš formule tamo i da imaš neku svoju tabelu da ćeš da ubacuješ neke ali znaš sve šta je ekipa, sektori, ko, šta, gde, kako, šta ti treba svaki dan, kako rešavaš određene probleme u organizaciji, od dozvola, načina na koje se snimaju određene scene, bezbednosti u određenim scenama, sve, prođeš jednostavno sve i jednostavno, mislim, čak i u Americi to neka vrsta prirodnog razvoja. Ljudi koji rade kao pomoćnici često završe kao producenti ili kao reditelji ili u svakom slučaju to logičan je nekako korak, sledeći korak. Pored toliko godina u bavljenju pomoćništvom, asistencijom i produkcijom, da li je upravo to što si se na te načine uložio u tom višegodišnjem periodu tebe delilo od drugog filma ili si samo imao jednostavno muke da ga isplasiraš generalno? Pošto, koliko sam ja čuo, bilo je momenata gde ste, ne znam sada ti persiram, mislim kao znamo se nego zbog emisije, da li ste ti i tvoj scenarista imali problema na nivou, ovo nisu 90-te, ko će ovo da gleda, koliko sam ja čuo da je to bio problem u početku. Mislim, za Južni vetar konkretno. Da, pa čitali su to i neke naše starije ugledne kolege, profesori i ostali koji su bili po komisijama, su bili u fazonu kao ko će ovo da gleda, ovo je đubre. Ovo nisu 90-te, kao to vreme je prošlo, nikoga to ne zanima, to niko neće gleda i tako dalje. Tako da su to bili neki komentari koje smo dobijali ovako, naravno lepo oni napišu u obrazloženju neki razlog koji nema veze. Nešto oficijalno, pa onda... Da, sa životom, ali ovako kažu prijateljima, znači čisto čujemo neko mišljenje, ali mi smo verovali u tu priču, ja sam verovao, To me zanima, šta je bilo u tebi da istraješ i pored svega toga? Ja sam stvarno verovao u taj scenario i verovao sam u taj film, mislim, meni je bilo potpuno neverovatno da živiš kao u zemlji, kao sa toliko ludila koje se dešavalo i koje se dešava i dalje i da to nekako ne nađe neki put do platna. I mislim da je zaista u tom jednom trenutku bila, mislim da i to je jedan razlog uspeha Južnog vetra. Južni vetar bio kao jedno neverovatno osveženje. Bio je Montevideo i to, ali onda je par godina je opet došlo do tog... Ali ovo je baš suvi žanar. Ja volim žan film, teo sam da napravim, ali morao sam da budem jako pažljiv u tom smislu da ne napravim kopiju američkog filma nekog. Znači, mislim i da to bude jebija sad, znaš, mislim, to je stvarno, ljudi su morali, ljudi koji su na
bukvalno mi je bila ideja da ovaj film mora da se dopadne ljudima koji su, ne znam, u Zabeli i služe 20 godina, robijaju tamo, znači mora njima da se dopadne, u smislu da je ta priča ispričana kako treba. Možda baš zato nije iskomunicirao s elitom u ranoj fazi. Pa ne znam, nije bio ni namenjen. Neko je namenjen publici, ali stvarno je bio namenjen publici i bila je ideja i želja da se to gleda u bioskopu, to bude jedan uzbudljiv i zanimljiv bioskopski film. Nije nikome bila tu ideja da nešto promoviše neki kriminal ili da radi ne znam nije šta. Mislim, to samo može stvarno da radi psihopata, da snima film da bi promovisao kriminal ili bilo šta. To sam, na primjer, baš teo te pitam, da li si ikakvu... kao prozivan ili... Nema, to je opšte mesto, nego mene zanima da li si ti u glavi imao ikakvu promisao da radiš bilo kakvu transpoziciju zapravo realnosti, da biraš stranu, ili si pravio na primjer, što sam ja učito kad sam gledao film, bio sam Avramović je napravio urbani western. Meni je bukvalno dobar loš zao na neki način, samo u domenu. Sigurno taj uticaj i westerna i svega toga, a opet sam to nešto teo i pažljivo se bavio time kako da ga iskombinujem sa našom realnošću. Da. Znači da se tu osjeti da je to Srbija, da se osjeti taj vibe, šmek, duh, humor, da su ti likovi živi, da ih smestiš u te neke situacije, a da ne bude samo što bi rekla neke kolege, da dođu samo na marker i da kažu, razumeš, moralo je da bude više slobode u tim odnosima, moralo je malo da se više improvizuje, da se nađe pravi ton filma. Jer je taj I da ga provučeš kroz autentično srpsko iskustvo. Da, apsolutno. I da bude nešto između žanra i između malo blage, da kažem, ima on tog nekog, da kažemo tog karakteristično za ovaj deo Evrope, tog dokumentarističkog malo pristupa, razumeš? Znači, teo sam jedan zakucan scenariju koji je skockan kao za full, Grey Day, kao žanrovski film, ali da ga uradim malo slobodnije. Znači, da ne idem Doli, razumeš, Far, ne znam, nešto... Nego malo prljavije. Malo prljavije, ceo film iz ruke. I da ga tu malo već ubijem. Znači, da malo tu neku uštogljenost možda koju bi donao taj žanr, ovde to, znaš, nemamo ni tu tradiciju, ni kako se to igra, ni kako se to režuje, kako se to... Znači, generalno, a i generalno ne znam kako bi leglo publici, želeo sam da čisto taj film stvarno deluje onako ubedljivo i da bude autentično, da bude i podjednako uzbudljiv kao pravi žanrovski film. Jesu te moderni evropski krimići inspirisali na generalnu atmosferu i vizualni postupak? Pa, donekle. Mislim, ima uticaj, apsolutno, mislim, filmovi koje volim, ja volim da gledam krimiće, mislim, jednostavno su zabavni, uzbudljivi. Uvek sam volio, kad sam bio dete, da gledam western, volio sam da gledam krimiće, volio sam da gledam trilere, horore, uglavnom žanrovske filmove, ali, da kažem, možda ala Odiar, ala Prorok, ala tako, mislim, ti neki evropski filmovi koji su bili meni zanimljivi, to je nešto što sam generalno gledao, američki filmovi naravno, ali ovo je zaista iz neke potrebe došlo, čekaj, jebate, znaš, kao, sam ja odrastao tih 90-ih na ulici, mislim, i prošao sam svašta i video svašta, mislio sam da imam neku priču da ispričam odatle u smislu neke energije i neke, da prenesem neku tu atmosferu i tu neku autentičnost tog sveta i da ispričam neke priče iz tog sveta. Mislim, to je bilo nešto što sam prepoznao kod sebe šta bi mogao da donesem novo, kao neko osveženje. Jer ne verujem da se ikada iko bavio filmom koje je, na primjer, prošao do te mere na ulici okružen svim i svačim, na primjer, posebno te najluđe 90. godine. Ja sam zaista tu doživao svašta, čuo svašta, viđao svašta, mislim, baš je bilo onako jedno užasno iskustvo, ali je u neku ruku i dragoceno, posebno na nivou filma. I sad, eto, kako se iz tih ružnih stvari rodi nešto lepo kao jedan, kao kvalitetan, uspešan film. Mislim da naročito taj moment što si kao, prošao te formativne godine u tom periodu, da je jedan poseban kvalitet to što si mogao da imaš tu objektivnu distancu, razumeš, i da ne osuđuješ, nego kao da posmatraš svoje likove što objektivnije moguće. Ma da, apsolutno, to je prva
stvar, mislim, drugačiji film ne bi mogao da pravim. Mislim, ne bi mogao da napravim to sad da kažem, ovo je kao ipak, znaš, mislim, ne znam kako možda, mislim, može, ali to onda moraju da su neki specifični filmovi. Ali, jednostavno, mislim, svaki dobri film i najveće negativce moraju da brane, autori, znači mi to moraju da ih brane ozbiljno da bi to bio uspešan film. Zanima me takođe nešto što sam čuo, a to je da je prva verzija scenarija bila mnogo veća i spektakularnija u svakom smislu, pa sam čuo da ste morali posle nekog vremena da to malo suzite zbog budžetskih okolnosti, da malo menjate. Da se zvala Metar asfalta, pa da je menjan naziv. Da, ima ali kao onaj malo posvet tome, znači ima sad u najnovijoj ovoj posljednjoj sezoni Iza granice serije ima gde car priča Marašu kao kako je o metru asfalta, kako je osvajao metar po metar asfalta i tako. Znači nešto malo smo se setili početaka, pa smo to ubacili u seriju, ali da, prva verzija se zvala Metar asfalta i konkurisali smo sa njom nešto 50 puta, i odbijeni smo 50 puta i kao bio sam, bukvalno sam sedao sa Lazom, Predojem, i pričali smo nešto, rekao moram promenim nešto kao da razbijem maler, promenim naslov film, rekao da stavim Južni vetar, bukvalno jer je bila, već je bila u tom trenutku u scenariju je pisalo Južni vetar kao naziv akcije, bukvalno imali smo, znaš kad imaju panduri akcije, pa kao južno voće ili tako nešto za to, kao borbu protiv tog krijumčarenja i prodaje narkotika i nazvali smo Južni vetar, kao na jugu Srbije. I onda sam rekao, ajde zašto ne bi uzeo to odatle i da ubacim to kao naslov filma, da malo promenim i da bude malo drugačije. Nije mi uopšte bio Južni vetar kultni bend. A mislio sam da si već u startu bio ovo će imati više značenja. Posle toga kako sam vidio, čekaj, ovo možda može bude zanimljiva kao neka fora, znaš. Ali u startu nije bila. Ja sam mislio sigurno bilo kao film za narod sa narodskim nazivom, razumeš? Apsolutno sam pomislio. Desilo se i to, razumeš, tako je taj naslov i ostao. Ali je bila ta policijska akcija Južni vetar, pošto je kao jug, kao brza, kao ruši ih sve, kida vetar, i onda čekaj, kao ima svoj Južni vetar, nešto smo slušali kao klinci što je proizvodio Južni vetar, ali, mislim, kako kažem, nije inicijalno bila nikakva ideja da se sad kao nešto tu, bila je više meteorološka, neka pojava nego što je bio bend. Ali super to zaživelo kao fora. Postalo je veće od te jedne konotacije. Ja mislim da je ovaj Mile Bas, frontman, gazda Južnog vetra, mislim da je on pokušao vjerojatno sve moguće način nas tuži. Da. Pa, mislim, nisam siguran, ali znam da nas baš ne voli. Umesto da skapira to kao neku vrstu revivala za njega. Ne znam zašto, mi smo tražili da koristim neku Sinanovu pesmu, ona mi traži 30.000 eura za prava. Za ono je od kad sam se rodio. I to fazno za pola minuta korišćenja u filmu. Ali to ti zacipi tu cenu, mislim onako, namerno. Ali čuo sam, ne znam, od nekih ljudi koji su razgovarali s njim isto vezano za pravo za neku muziku, da je težak na tome, a? Da misli da smo mi na imenu tog benda nešto napravili, mislim, nema veze. Tako da, u svakom slučaju, duvamo dalje. Tamo sam teo da zovem Mileta Basa za šemsu. A tebi će možda da za 1.000. Ko zna. 500.000. Probat ćemo pa ćemo da vidimo. Ne možeš ispod 2.000 dobiješ pravo, osim ako ti neko nije blizak. Ili ako ne napišeš neko sentimentalno pismo o tome kako si rastao uz neku pesmu pa si tu svašta dešavalo da pogodiš čovjek. Koliko ćeš da naiđeš na neki emotivan odgovor. Nadam se da nećemo morati u tim pravcima da idem. Nego šta sam teo da te pitam. Imao sam jednu teoriju da pošto već u prvoj sezoni serije Južni vetar
ima prizivanje metar asfalta, pošto u jednoj od posljednjih epizoda Ljuba Bandović kaže metar mesa, metar asfalta. I onda sam ja pomislio da možda taj prvobitni scenario si preinačio da bude osnova za seriju. Ne, da se vratim na to, nisam ti odgovorio. Znači, nije bio nešto produkcijski mnogo komplikovaniji taj prvi scenario. To je prva verzija koju sam ja napisao i onda sam zvao Peru da radimo zajedno i onda smo je zajedno sredili, jer sam ja tu nabacao masu stvari, ideja, likova, svega ostalo koji su i sada svi tu. Ali je trebalo malo da se utegne. I Pera je tu neke svoje ideje, neke stvari izmenio, neke stvari imao super neke rešenja, gde sam imao problem i onda smo se super tako iskombinovali da smo došli do ove neke finalne verzije. Samo ta prva verzija je imala u sebi, tu su bili likovi Sparte, na primjer Vuka Kostića kasnije i to, znači, i onda smo ušli u neku fazu da 50 puta su nas odbili, super nam je bila ta priča i ti likovi su nam bili strava. I kao, ajde da probamo seriju da uradimo. Znači, možda će serija pre da prođe od ovoga. I onda smo napisali 4 epizode, od koje to su prve 4 epizode prve sezone, koje su ostale. Tako da je to već bilo napisano. Onda smo i to nudili ljudima i onda odmah prva epizoda u zatvoru, ono i to. Znači, s tim što imali smo neke izmene na kraju, ti bi više postepeno otkriju zašto je on u stvari bio u zatvoru, znaš. Ali onda smo nešto mislili, ako dođemo do serije, pa ćemo onda možda moći da dobijemo i film, pa ćemo moći da sve nekako iskombinujemo, znaš, da to bude, ali bukvalno serija je bila kao, ajde napravimo seriju od trenutka da nam se završava film, pa ćemo da vidimo šta pre bude i kako bude. Tako da je super smo iskoristili ovo što je posle celi, imali smo maltene već skoro napisan sinopsis za sve epizode, imali smo kao možda i čak i neke scenoslede, ali full napisane prve 4 epizode. Da, to me baš zanimalo, da li je ceo nastavak Južni vetar sage, to je nastanak toga kao sage, da li je to bilo nešto što je ranije još bilo u ideji ili se to stihijski desilo zbog uspeha prvog dela? Ne, jeste se desilo zbog uspeha prvog dela, ali na svu sreću smo imali dosta toga već. Mi smo imali čak još jedan prikvel ovog filma Južnog vetra koji je izašao. Znači, zašto smo mi pisali, ništa se nije dešavalo, mi smo uporno pisali u nadi da će nešto da profunkcioniše, da će nešto da se... Ajde sad napravimo prikvel koji će bude još jednostavniji i jeftiniji, ajde da napravimo seriju, pa da probamo sa serijom, da krenemo u zatvoru, toga nije bilo, mislim da imamo kao malo taj zatvorski, mislim, nešto sivi dom, pa kao posljednji krug momci, posljednji krug momci, ali onako da bude dosta tvrđe i savremeno, znači mislim i da je smestimo u ovo vreme kako jeste, manje romantično kao... I da nema te nostalgične crte prema nekim davnim vremenima. Pa prema tim vremenima, nego da bude sada u ovo vreme onako dosta brutalno i gadno jezivo vreme. Ogoljeno kako i jeste suštinski. Da. Pa kad je... Sve bi ostalo ličilo neki krimić koji bi, ne znam, moj Ćale snimio, da mu neko da. Da. To je neki fin momak, ali eto... Skrenuo s puta. Straputicom i, znaš, to bi bio vibe filma. I kao čekao bi se kraj gde će onda se vrati na pravi put suštinski. Tako je. Da sam te pitam, u kom momentu je ceo taj projekat počeo da postaje realnost i da li ti je trebalo neko vreme da shvatiš da to konačno postaje realno posle godina i godina cimanja? Pa, znaš što, mi smo dobili te neke pare na Filmskom centru, napokon. Kada je to bilo otprilike u odnosu na to? 2014. 14. A mi smo 2008. napisali. I mislim da smo dobili su, mislim, stvarno se tad napravila neka atmosfera, ajde, stvarno bi bio red Miloš dobije. Znači, ali pored svega toga što su svi bili za to i, ne znam, od Bijele, Srđana, svi ti neki ljudi sa kojim sam radio, stvarno, mislim, svih kolega koji su stvarno smatrali da je vreme da snimim film. Kako bi to artikulisao i mislim da ni to nije bilo dovoljno nekako za tu komisiju tada koja je bila, ali nekako se to prenelo na njih i dali su nam zaista najmanje su dobili para na tom konkursu,
otprilike ono što je ostalo su nam dali. Ali nisu samo nama na svu sreću, nego je dobio, mislim, i Kile, dobila Sneža Pene za neki film, i onda mislim da smo se svi žalili tamo nešto i onda su nam dodali još neke pare, na primjer još 10 miliona, znači zašto je to bilo nešto tipa 120.000 eura. Mislim, šta ćeš da radiš sa tim, mislim, ali i pored svega toga sam bio u fazonu, znači snimit ću makar sa fotoaparatima, telefonima, kako god znam, imam snimit ću film, bez rasvete, bez ičega, ali na svu sreću sam u tom procesu dok sam i radio kao pomoćnik i nešto malo što sam krenuo se bavim produkcijom, upoznao dosta ljudi i stvarno razvije dobre odnose sa ljudima koji su i verovali u mene i u film i pomogli su mi na nivou to da su mi dali simbolično opremu, tehniku, znači sve, stvarno su svi pomogli i zalili za taj film, stvarno moram se zahvalim svima, jer da svako nije neki ustupak iz vere neke prema projektu napravio, ne bi ni to bilo dovoljno para da snimimo i da izgleda ni blizu onako kako izgleda. Ali stvarno je sa jako skromnim sredstvima snimljen ceo film. Ceo film je koštao, mislim, zajedno sa postprodukcijom 300.000 eura. Pošto stvar postaje dramatična, evo ga teatralan moment. Toliko o tome. Hteo sam te pitam shodno tome što si sada rekao, koliko vam je trajalo snimanje prvog dela? 5 nedelja. To je još i okej. Ja sam mislio da možda koju nedelju manje da ste imali. Lažem. Ne, skoro 5 nedelja. Skoro 5 nedelja. Malo manje, mislim možda 28 dana, tako nešto. Koliko ste bili u planu, a koliko je štrčalo? Ne, u planu smo bili. U planu sve vreme. Da. Zanima me jako kako su glumci i ekipa primili scenariju kada je to sve počelo da se dešava. Kako su reagovali? Pa, uglavnom svi super. Super. Znači, Glogi, pokojno kad je pročitao scenariju, on je odmah nakecao, ovo je top, ovo je strava, ovo će da budem deo ovoga. Svi, baš svi, i od ove stare ekipe, Bijela, Berček, starih, malo kažem, eto, i Timotije od ovih mlađih, Mićko, Biković, obojica su dobili uloge na castingu. To sam teo baš da te pitam za Mićka, kako je Mićko ušao u celu priču, jer kao većini ljudi se činilo, ujebote, ni otkuda, bradi, kao preko noći uđe u narod. Ja sam radio sa njim Čizmaše. Aha. To sam radio kao producent i tu sam ga još provalio i čak mi je i Berček tada rekao, ovaj mali ovdje, ovo je fenomenalan, kaže, njega drži na oku. Ali je najpoštenije zaradio ulogu na castingu jer je pokidao, mislim, to se vidi uopšte u celoj šta je taj lik Baće napravio. Prvo sam morao da nađem, naravno, Maraša, mislim, i to je Biković radio casting i što mi bili pričali, gde Bikovića zoveš za to, šta je balerina, on je za limunade, za te neke gluposti. Sve klasično, one predrasude. Pa da, to. Ne, meni je baš delovao da, mislim, čak sam ja malo bio oklevao, ali kao, daj da ga probamo, zovite ga. I odmah na keca, to je bilo to, bukvalno je to bilo to. Znači, mera, znači, radili smo posle toga, ali nismo morali uopšte, znači, on ga je odmah ukačio na keca šta je taj, ko je taj lik, radio je 3 scene. Ja mislim, i odmah ih je napravio bez greške. I onda posle toga smo tražili Jovanu, to je Sofiju, pa smo našli Jovanu, a onda smo tražili Baću, pa smo našli Mićka, isto je radio sa scene sa Milošem, sećam se da smo radili scenu kada on spava sa onom Romkinjom, kad ga budi tamo, kada pobegne od ovih, i još tih par scena kad je ranjen i bio je fenomenalan. Isto dao ovu scenu sa pljeskavicama na početku. Te 3 scene je radio na castingu, tako da mislim, baš je bila ekipa i atmosfera fenomenalna. To je, ne znam, to su, retki su takvi filmovi, retko kad se tako nešto sve poklopi, kao što se na tom filmu sve poklopilo i da je sve leglo kako treba, bukvalno sve. Kad ste snimali onaj teaser od 5-6 minuta pre filma koji izaš. Da, i to mi je strava, da.
To smo snimali, na primjer, godinu dana. Mislim, šta smo mi sve pokušavali, na koje sve načine, to može bukvalno film da se snimi, znači bukvalno bi mogli da sedemo s nekim, ako su zainteres, nekim mladi scenaristima, ispričamo celu tu priču, možda će, već, ajde, još je rano, ali možda za 10 godina, 20, možda neko bude zanimljivo kako je taj film nastajao. Da ispričamo celu priču, jer to je bilo bukvalno, znači da ne veruješ koji sam ja, mi smo bili na sve, znači odemo kod nekog lika da bi njegov sin igrao u filmu iz Topole i on nam budemo na slavi, ne poznajemo nikoga, dolaze neki ljudi, bože, znaš, mislim, Velja Ilić se pojavi na toj slavi nekog, pa oni, znaš, kao tu nešto, dajte nam jadni, filmadžije, ne možemo snimimo, i taj lik mi nam uplati kao neku donaciju, $1.000.000, i sećam se, i čovjek bukvalno, i mi kao kao $1.000.000 smo našli za film, kao, znaš, kao, idemo sada, kao, znaš, kao, sad će i ostao sad, i čovjek bukvalno dolazi isto veče i pita, hitno mi je da mi vratite one pare, I kao vratimo ste na 3 godine, pa. I vratimo pare, i kao, da li je realno, znači, kao, znaš, toliko nam je, takav nam je to bio haj, ako to bio možda, 15. deo budžeta, za te neki minimum koji smo planirali da snimamo, nama je to bilo kao da mi je dao čovjek $1.000.000. Ali je kao, znaš, mislim, neverovatne situacije, likovi, to sve, znaš, kao, ali sve je to iz neke ljubavi prema filmu stvarno neverovatne, iz nekog, bukvalno, tek shvatiš, evo te koliko voliš film, i, znaš, kao, nema te stvari, tog čovjeka koga nećeš da vučeš za rukav, da nećeš da ideš, da pričaš, znači da bi to nastalo. To kao što je Žika Pavlović pričao, znači kako god, ali potpuno je nebitno na koji način, kao samo je film bitan na kraju. I zaista je to bilo onako bizarno jedno iskustvo, ali jako uspešno. Da li je popularnost nagla Miloša Bikovića posle Montevidea pomogla u tome da se dođe do Južnog vetra? Pa verovatno, on je tu važio kod neke mlađe publike, ženske, posebno kao neki miljenik, i to, mislim, imao je neke simpatije i to, ali mislim da je on u ovom filmu u Južnom vetru postao od dečaka muškarac. Pa ništa, pošto smo pomenuli ranije u razgovoru taj sindrom, taj od couple distribucije i piraterije, kako si se s time nosio vezano za prvi deo? Strašno. Zašto je neka kopija koju je sad, naravno, iz najbolje namere Biković teo da pošalje Rusima neki na pogledaju, da bi mogla tamo distribucija isto filma da krene i da se desi. Imala je neki watermark, ali pošto kao nismo znali ko će sve tačno da gleda, nismo mogli da sad napravimo 5 verzija sa 5 potpisa, jer bukvalno napravi kao jedan generalno da znamo da je za Rusiju, i onda je izašao taj To Russia with Love sa watermarkom koji je izašao pirat, i verovatno je ćerka od nekog tamo koja voli Bikovića, nekog egzekutiva u nekom studiju ili distributera, ovo je dao da gleda, ona dala drugarici, a ima drugaricu koja je iz Srbije, a onda ona je poslala svoj sestri koja je u Srbiji, i tako se verovatno nekako to raširilo, da je to kao požar krenulo. Znači, mislim da film bi sigurno imao između 1 milion i 1,5 miliona gledalaca u Srbiji, da se to nije desilo. Da se to desilo u trenutku izašao pirat kad smo imali 50.000 gledalaca dnevno. Što je bilo kao neka neverovatna cifra, i onda je bukvalno sve to samo krenulo pada, i ne postoji način da se zaštitiš. Mislim, u tom trenutku posebno nije bilo, to su ljudi ponovno prodavali one diskove, Divix, ne znam nijak šta već, kako se to prodavalo na ulicama, ljudi su to delili između sebe, čak je najmanje možda bilo linkova, ljudi su najviše možda čak i fizički to kupovali, ali baš se kao požar raširio, nema ko nije to imao. I tada je kod nas nije bio razvijen taj sistem odbrane od piraterije. Kao danas, nije ni danas to razvijeno u toj meri da ćeš ti da zaustaviš, ako ti procuri pirat, da ćeš ti sada ga zaustaviš i ubiješ, ali možeš da
ljudi zatrpavaju lažnim linkovima, internet, da nađu se neki ljudi koji sad su se izveštili malo i ovi što skidaju filmove i vole da gledaju pirate, pa kačete neke transfere na neke foldere, neke drive-ove i onda tu dele tako linkove za pristup i onda se i nađe neko ko kaže ajde ipak da dam ovaj link, da ga prijavim pa da ga se skine. Ali to može da se sada suzbije onako fino, ali da se potpuno izboriš sa tim ne može. Jedino je kao, mislim, žao jedino u tom smislu koliki bi zapravo bio taj rezultat da nije taj pirat izašao, tako da to je, ostaće tajna, ali kako je bilo raslo, možda bi vjerovatno mogao da dođe do 1,5 miliona. Pa kroz nekolicinu primjera, da kažem, blockbustera u poslednjih par decenija ovog veka koji su prikazani kod nas, nekako vidim da jedino što ti preostaje na kraju da se pomiriš da će film svakako da nađe put do naroda ako mu je to suđeno, da li na ovaj ili na onaj način, samo me zanima da li znaš otprilike kolika je već bila gledanost Južnog vetra kad je procureo link? 500.000. Pa dobro, što? 500.000, tako sam ja mislio otprilike da je bilo. Oko 500.000, tako nešto. Mi smo dan pre nego što smo imali kao neku dodelu nagrada nekih za 500.000 gledalaca, saznali da je izašao pirat i to se u 3 dana je to bilo... Je planulo. Je potpuno samo je ovako sa 50.000 išlo, svaki dan je išao dole. Tako da, ali, šta da radimo? Mislim, ponavljam opet, mislim, više svima bi nam bilo kao više fora, kao da ima dokle može da dođe. Ako ništa drugo, priča napravila posao na duže staze. Pa, tako da možda budeš siguran. A s druge strane, kad smo već kod toga, ali dalje ostaješ pri tome da završavaš sagu sa 3. sezonom i 3. filmom. I da praviš simboličku i TV i filmsku trilogiju. Da, ja bih volao da tako završim. Mislim, sad vidjet ćemo u odnosu na sve okolnosti to, ali dalje je to ta ideja. Ko zna, možda posle neki spin-off može da se napravi za nekim od likova. Mislim, kao to, jel te loži i dalje jednako kao na početku? Ili već osjećaš kao sad je vreme da mora mašnica da se stavi? Najviše me loži ta poslednja sezona serije. Taj kraj. Znači već imaš to, sve si... Da, i to me onako najviše loži. A eventualno poslije može neki spin-off. Jer imamo razne ideje i super ideje za razne likove. Jer mislim da u Južnom vetru imam zaista mnogo likova koji mogu da imaju svoju seriju. Better Call Car. Na primer. Mislim, ali pazite, imaš toliko dobrih likova, tamo stvarno dobrih likova. I napisani su tako kao da svako ima kao u Sopranos, ima svoju mini sezonu u sezoni. I imaš, ne znam, imao si Žiku Todorović, imao si Drku, imao si Vaja, Spartu, Stupara, mislim, baš onako mnogo dobrih likova koji, mislim, Baća kao može naravno da ima svoju seriju i da ima i svoj film, ali svi ti likovi koji su se pojavili tamo i prodefilovi mogu da imaju neku svoju, možda imaš kao kako je car počeo da radiš neku epohu, možda napraviš razne neke stvari, razumiješ, svako može da ima neku svoju seriju. Tako da, eto, i o tome razmišljam ako bi se nešto nastavljalo da se nastavi u tom pravcu, ali ne bi radio nešto čisto da bi radio i da bi se to nastavilo ako nema smisla i ako nije zanimljivo. Zanima me samo, pošto pretpostavljam da se nije baš u najbolji moment ta nužnost desila, ali kako si pristupio tome da moraš da promeniš cara? Tako što sam morao da promenim cara. Ne, kao kako ti je palo to i kao je li to bilo pred snimanje malo vremena da si uopšte imao time da se baviš ili misli kao je li bilo kao u posljednji trenutak odluka ili kako je? Bilo je u sred snimanja. Ne bih sad ulazim to sve. Ne, nego me samo zanima kao po kojoj logici si išao, sa kim ćeš da zameniš? Pa u tih par dana kako sam video kako mi se ta cela situacija nije dopala i kako se razvijala, sam već razmišljao ko bi to mogao da bude.
Da, to me zanimalo zato što umeju da se dese te situacije i tako na i najozbiljnijim projektima da moraš tako radikalnog mislim, da radikalnu promenu napraviš za bitnog lika, znaš. Pa to je uvek onako... Već sam razmišljao, imao sam možda još neke ideje koje nisu mogle neke da se desi iz raznih razloga. Da. Ova se desila i ne znam, meni je to super profunkcionisalo. Mislim da i ljudi nisu kao su to prihvatili, Mislim, posebno ta prva sezona koja je izašla, ona je baš razvalila. A to je dobro što si na nivou serije to mogu da uradi, da se ljudi naviknu sada na Mikije i Mikije već zakucani, to je to. Reci mi kako ti je pao na pamet Basivity za saradnju za muziku, to me jako interesuje, još u prvom delu. Preko Milija. Mili je momak tu iz Mirjeva, a ja sam South Central Mirjeva, moja rodna gruda. Ne baš, ali skoro born and raised. I on je tu iz kraja i tad mu izašla Nisi Lerdi stvar i tu smo se vidjeli u kraju u nekom afiću i pričali malo i on kao ajde da odemo do Cobija, Rexone, i to da popričaš i sa njima, da vidimo šta bi tu mogli napraviti. I ti si ih upoznao sve prvi put. Da, tu sam upoznao i Cobija i Rexonu i Cobi rekao, napravio bi ja nešto za... Ne znam da li su i vidjeli film uopšte. Možda i možda jesu, možda nisu. On je rekao, napravio bi ja pesmu kao šta, o čemu se radi. Ne mogu sad setiti, možda su i gledali film, ali me sad i mene to zanima da li su... I rekao je kao napravio bi ja kao neku stvar sa Senidom za film i onda je tako nastala ova 4 strane sveta. Da, ona je tad relativno i krenula malo pre nego što je film izašao, tako da se to poklopilo. Ona je krenula pre i Cobi je izveo u Nišu na festivalu. To znam. Na kraju filma da su ljudi bili zbuljeni kao šta je ovo, pola njih je izašli i Ne, pola njih je džuskalo, pola njih je bilo kao bljak, kao šta je ovo. Znači, on je izašao sa trubačima u nekom Versace, kao donjem delu. Opšte narodno veselje. Ne, ali kao htjeli su napravimo foru da to bude dobro, ali ono što je glavna stvar bila, jer kao izašao je trailer, ima se super dopao trailer, bilo je krcato u Nišu kad je bila kao to prvo javno prikazivanje, bilo su reakcije nevjerovatne. To su niški susreti. Da. Bile su nevjerovatne reakcije, baš dobre, svi su bili oduševljeni i nekako se od tog dana je počeo već da se širi, sačekajte, sad kad izađe ovo, to je nešto posebno. I već je tad krenuo taj hype da se pravi, on je to izašao, i ne znam da li je tad već izašao spot ili je posle izašao spot 4 strane sveta. I onda su se dogovorili zašto ne bi uradili za kraj svake epizode po jednu pesmu i da uradimo i spot za sve to. Znači, posle svake epizode odmah izbacujemo spot na kanalu. I to se pokazalo kao koncept bomba muzički što se toga tiče. Prava priča, da. Da, baš je ispalo sve fenomenalno. I sve te pesme se i slušaju i dalje. Jeste, neki su bukvalno i nadišle konekciju sa samim filmom, zato sam te baš pitao, jer postalo je fenomena na svakom nivou. Ono što me zanima to, kao ti si se sad, ima par godina od kad si se etablirao da ne moraš da se predstavljaš kad ulaziš u prostoriju, što se kaže, pa me zanima kako sad u ovoj fazi, nakon prvog dela Južnog vetra, kao producent, na koji način biraš projekte? Vidim da si ostao veran sebi u smislu žanra, ali me zanima to kao, zato što postoji određena eklektičnost u stvarima, naročito posle toga koje si radio, bilo i pre, ali naročito posle, ne znam, ne mogu još uvek da nađem neku vezu čak ni na prvu loptu, na primjer, između Traga divljači, Indiga i Volje. Osim toga što su striktno žanr sva tri filma. Pa kao što ste rekao, odrastao sam na žanr filmu, ali ne na jednom žanru, nego sam generalno gledao sve. Pa to se vidi kao Trag divljači mi je više kao omaž na 70s film Paranoje, smešten u Jugoslaviju. Indigo mi je street level, ulična, nihilistična ezoterija. I imaš Volju koja je Mad Max je prvo poređenje, a mogu da krenem sa citatima.
Ali uglavnom, znači da bi uopšte se bavio nekim projektom, stvarno to treba da mi se dopadne. Mislim, meni je, ne bi nikada mogao da radim nešto ili da produciram i da učestvujem u nekom projektu da bi učestvovao ili samo radi love ili samo, znači nema šanse. Mislim, mogao sam svašta da radim i snimam, posebno posle tog hajpa i velikog uspeha Južnog vetra, nisam možda ulazio u to, u te priče. Trag divljači takođe je radio moj prijatelj Nenad Pavlović, sin Živojina Pavlovića. Zaista je bilo vreme da on snimi svoj debitanski film, želeo da ja radim to sa njim, da budem uključen u taj projekat, eto i kao producent, ali i kao neko ko će prolaziti kroz taj ceo proces sa njim. A i on je, mislim, verovatno radi i dalje kao casting direktor sa tobom na projektima. Da, radi sa mnom to i radio i pre, radit će zavisi koga, jer on nekad mu se to radi, nekad mu se to ne radi, tako zavisi od njega da li će raditi i dalje, ali je na prvom mjestu mu prijatelj, mi se znamo još iz vojske, i eto, imao je taj scenario, želeo da to radimo, mislim, eto, izašli smo na konkurs, film je dobio na konkurs, mislim da isto se i oko njega stvorila jedna jako dobra atmosfera generalno među kolegama, da stvarno bi Neša trebao da snimi svoj prvi film i mislim da je snimio dobar film. Mislim da i taj film onako u svakom smislu izgleda i ostavlja utisak baš onako kako treba, da je to na jednom visokom nivou urađen debitanski film. Isto mi se jako dopala ta priča o nekom klincu, podsjetila me na neki način na mene, koji je Luka, tvoj kolega mladi, to jest naš kolega mladi, Mihajlović. Dopala mi se i ta njegova priča i uopšte priča koja je ulična i uopšte taj neki kao, da kažem, njegov stav da on tu sad sve zna, sve tu kao, znaš, to je njegova priča, onako, super mi je bilo, nekako podsjetilo me na mene, Mičko me zvao tu Radonjić, on je inače imao taj kontakt sa Lukom i kao, on ga zvao da glumi, pa je postepeno to preraslo u produkciju i Mičko me zvao da njemu pomognem da uradi taj projekat, tako sam postao deo Indiga, koji smo isto snimili jako onako, to je baš bukvalno bilo na oruk. Još diplomski film. Diplomski film na oruk, ali je taj film na kraju završio kao izuzetno uspešan film i dobar film, na koji smo isto svi ponosni, isto možda mislim za 20 dana snimljen. Onda Volja, koja je dobro, sa ćerom sam se upoznao još pre Južnog vetra, pa smo onda i sarađivali na Južnom vetru, on je tu radio neke određene linije po epizodama, jer je bilo jako kompleksan i težak, iscrpljujući projekat i onda mi je trebao neko da mi tu još pomogne, radi sa mnom. Jer sam se prošli put skršio, prvi sam maltene ceo sve sam snimio prvu sezonu i bio sam sad sam ovo radio više nikad. To čak i znam. 90 snimajućih dana. I tu se razvilo neko, kao da kažem, prijateljstvo i on i njegov brat i cela ta ekipa iz Indije, taj indijski klan. I ja sam znao za taj materijal još pre nego što se upoznali. I meni je to tad delovalo super zanimljivo. To što su izmontirali kao trailer. Da, to se ko požara raširilo. Pa da. I bilo je kao, Strava, šta je ovo stalo, nemaju pare. I onda smo malo tako pričali o tome, pa opet pričali i onda jednom trenutku sam rekao, što ne bi probali da to snimimo. I nekako sam uspeo da ubedim ljudi iz Telekoma da je to dobro. Mislim, svi su bili u fazonu, šta je ovo? Znaš, mislim, kao, gde god su išli. Odakle ovo sad? Na svim tim televizijama gde su išli su bili svi su bili, ne, ovo nije ovo za nas, we'll pass. Ali nekako je to, Telekom krenuo stvarno da radi tu neku kao i prodaju ozbiljnije i da budu prisutni na marketima i nekako su tu stekli utisak, razvijali su se stvarno u tom smislu da se zaista ozbiljno time bave, cela ta njihova multimedija i vidjeli su da su to žanrovi neki koji su jako aktuelni, koji se traže, koji se prodaju, koji imaju smisla. Ima potencijala za crossover onoliko. Da, i za prodaju, i za uopšte, generalno, ima smisla raditi tako nešto. I eto, tako su se tu neke kockice sklopile da su pristali da finansiraju film, naravno trebalo nam je više para,
ali mi procenili smo da imamo dovoljno, da možemo da snimamo i da to izgleda kako treba da izgleda. I snimili smo film i 8 epizoda serije, koji je isto jako zanimljivo i dosta drugačija od filma, šta više skroz drugačija. Tako da je to bio neverovatan poduhvat. Sad, možda je u volji nekako celokupno to moje producentsko iskustvo i znanje i uopšte to šta može, šta ne može, došlo najviše do iskustva da to izguramo i da to na kraju izgleda tako kako izgleda. Da li ti je volja bio produkcijski najveći izazov u životu do sada? Jedan od najvećih. Možda je ova Južni vetar na granici bila podjednako teška serija. Mislim, kažem, ovaj film i serija. Ali podjednako težak projekat. Ali tu u 3. sezoni Južnog vetra čekaju neke stvari koje nikad nisi uradio do sada. Jesi postavio u tom smislu sebi izazove? Pa da, sigurno i u nekom smislu jedne akcione sekvence koja bi na kraju bila vaner, gde već imam ideju kako bi šta uradio, sad samo treba smisliti kako bi se tu ta kamera kretala na taj način i to, pa ćemo da vidimo, mislim, to će tražiti neki specijalni rigging, možda čak iz inostranstva, ne znam, vidjet ćemo da će se to možemo nađemo, ali sigurno u tih par akcijnih sekvenci imam neke ideje, ali sama ta postavka da će se Južni vetar 3 radnja odvijati u Beču je već dovoljno jak gas geben, tako da nema jačeg mesta za Južni vetar 3 gde će priča da se preseli. Jeste tu već smislili logistiku, dogovorili? Predgrađa Beča, koje izgledaju onako ne kao centar Beča, gde žive, mislim tako, jako zanimljiv svet. Kao Pariz u Lahaine. Kako izgleda, da, bez ikakvih opštih mesta, Triumfalna kapija, lepe ulice, Eiffelov toranj. Biće svega, mislim da će biti, jako sam zadovoljan sa tekstom i scenarijom koji su napisali i mislim da može bude baš super jedan bioskopski film. I kad planiraš seriju, a kad film da snimaš treći? Pa film sledeće godine, a seriju nadam se on je tamo. Dobro, ja sam pomislio da nije opet situacija da moraš odmah posle filma u seriju, si malo sebi prostora. To je već baš baš bilo drilovo. Pakao. Ali eto, mislim, da se vratim na ove filmove, znači to su neki filmovi koji su zaista nastali nekako sa Ćerom i Nešom iz baš nekog prijateljskog odnosa i neke želje da uradimo zajedno nešto dobro i super i nekako je takav rezultat, a ovo je eto isto neka priča koja me podsjetila da kažem na mene nekako i na taj neki početak, samo što eto za razliku od Luke nisam imao nekog Miloša Avramovića koji će da dođe ili ne znam Miodraga Radonjića i da ti kao ajde mali verujem u tebe, ajde sada snimaj. I da eto mislim čak i serija ova u klinču je nešto što mi se baš radilo i volim onako tinejdžerske filmove i teo sam napraviti tinejdžersku seriju i voleo bi i da snimim, sigurno je, ako me posluži zdravlje u ovom trenutku najviše, voleo bi da snimim tinejdžersku komediju, to mi je bila želja još sa faksa i meni je. Isto. Voleo bi da snimim tinejdžersku komediju, to je nešto što mi je ostalo kao neispunjena želja. Ja mislim, to i ratni film i seriju se obe i to je to. I kao, znaš, sad još 5 stvari. Ne, to sada da isplatiš istoriju na pravi način u odnosu na Sašu Petrovića, onako baš ambiciozno, pošto on imao muke silne sa tim seobama. Znam, ali mislim da je sad lakše uraditi neke stvari nego u vreme kad je on radio i uopšte adaptirati taj scenario i uopšte snimiti to i napraviti sve to, mislim da je mnogo lakše. Baš mnogo lakše. I on se tu malo upetljao sa to do 5 jezika, svi govore i tako. Mislim, nije bilo lako, ali eto bar mislim da je već
su se razvili u samoj, da je nekako napredovali sam izraz i dramaturgija i tehnologija i svašta nešto da neke stvari mogu lakše mnogo da se premoste nego uz sredstva i načina koje on imao i koproducente i svašta nešto i kažem opet mnogo se očekivalo od toga i nekako je, mislim da je i on tu već malo pod tim pritiskom. Da kažem, nije ispalo na kraju baš kako je trebalo, ali opet je to jedan impresivan poduhvat. Jeste, svakako je za poštovanje. Kada si već pomenuo seriju Klinču, jel tebi brat Nemanje Ćeranića, Aljoša, došao sa tom idejom ili ste vi to zajedno razvili? Ne, on je došao sa drugom idejom, koja je isto za tako neku seriju i onda sam rekao da to nije baš, da ne mislim da bi to tako lako moglo da prođe i onda smo nešto ali na dobrom si tragu, ja bi tako nešto volio radim i onda smo tako brainstormovali i došli do ideje da se ta serija koncipira ovako kako je koncipirana. A jesi mu na neki način, pošto mislim da nije baš imao produkcijskog iskustva do tog momenta, jesi mu bio neka vrsta mentora, jesi ga podučavao, provlačio kroz posao? Pa sigurno, mislim da je on mnogo naučio u tom radu, mislim, sa nama i sa nekom mojom ekipom koja je uigrana i gde su svi stvarno onako tim i to su ozbiljni filmski radnici, to tako da mislim da, ali on je stvarno jako i vredan i talentovan producent i pošten i stvarno onako, mislim da samo zavisi od njega koliko će uspešan biti u tom poslu i koliko ćeš projekata realizovati. Mislim, on je onako super draga osoba i stvarno vredna i onako na mestu, apsolutno. S obzirom da je tako brzo došao od jednog porodičnog sitkoma u Klinču do Ambicija, Volje sinovljeve, nemam sumnje ja u njega, nego što sam te pitam. Pa dobro, bilo bi glupo da ne učestvuje u Volji sinovljeve. Da, ali kao, mnogo mi je inspirativno taj moment i ambicije i učenja i kako se to sklapa i da nije u jednom čoveku i kako nije sebi dozvolio da ga bilo šta ponese, da se on sad, ne znam, kao nešto busa u grudi, nego i dalje ima taj radnički state of mind i kao poštovanje prema svakome i sve i to mnogo cenim da kad te ne pojede industrija na taj način. Da. Pošto kao mnogi se iskvare. Polako, još je... još ima vremena. Ima vremena, da se nađemo ovde za 5-10 godina. Pa ćemo da vidimo. A kako ti je počela saradnja sa Pejakovićem i Hajdukovićem sad za Tvrđavu? Kako je došlo do toga? Pa, pravo ti kažem, odlično. Sa Pejaković je tu glumac samo, mislim, nije pisac, nema u tom smislu nikakve veze sa projektom. No. Mislim, pošto si možda mislio da je to neka kao tandem sa... Pa da, pomislio sam zato što oni rade u Bosonogoj zajedno, oni kao tandem, pa sam pomislio da možda ima... Kolja je na ovom projektu samo glumac, mislim, nije scenarista, ali je tako da sa njim povremeno, samo kad su mu snimajući dani, kao se vidimo, ali je Sale jedan fenomenalan tip i rad sa njim je zadovoljstvo i uživanje i mislim, kako kažem, zna tačno šta, gde, kako, šta je višak, šta nije višak, znači pobaca sve gluposti, sve što je u sceni višak, znači ostaje, znači mislim, jako dobru atmosferu na setu održava, znači je prosto jedan tip koga želi cela ekipa da prati. Evo sad treba da završimo snimanje za 5-6 dana, to je 90 i nešto snimajućih dana, znaš ti šta je to. Plan snimanja ti, posebno kad krećeš, na primjer recimo na jesen, ali i na proleće isto, znači ti napraviš plan snimanja i onda samo gledaš kako se ruši taj plan snimanja i kako od njega ne ostane ništa. Znači, odmah, ne znam, 3 dana imaš, sad se desilo, ne znam, Južni vetar 1, kad su prva 3 dana eksterijer, stavno lepo vreme, prognoza u narednih, ne znam, mesec dana, ništa. To se seća. 3 dana, pa kiša, kao na Južnom vetru na prvoj sezoni, znači prvih mesec dana kiša, sve su bile kao lepo vreme eksterijeri, ajmo da rokamo eksterijere, uglavnom od 30 snimećih dana 20 su bili eksterijeri i ono je padala mesec i po dana kiša skoro svaki dan. U parku u Mirjevu kad sam vam asistirao pa za nedelju dana kad se pomeralo pa se nije znalo kad će. Sve tumba i samo, znači isto za volju. Prva 3 dana pa menjaj komplet plan. Na Tvrđavi prva 3 dana
bitka neka trebala s njima, ajde krenemo to odmah jako, dok smo sveži, kiša menjaj sve. I onda sve to, sad ove 3 dana idu vamo, ovo se pomera ovde, ali ovde sad je rupa, pa odavde prebacuj to tu, kombinuj i tako dalje, mislim, ali to sve normalne stvari, deo su procesa, dešava se, nepredviđene su okolnosti, viša sila i onda peglaš to i uvek je drama, uvek je problem sa planom za uzećima, svi imaju 6000 predstava, 6 serija istovremeno snimaju, razumeš, mislim, tako da je pakao, sa glumcima i sa tim terminima, ali izboriš se nekako i sa tim, na kraju se sve snimi, ali je super, kažem ti, stvarno, Sale je jedan, za mene, otkrovenje, mislim, nisam radio pre sa njim do ovog projekta, ali posle ovog projekta je zaista jedno dragoceno poznanstvo uopšte i kao jedan, koji će da traje, isto, mislim da smo napravili jednu odličnu seriju. Ja gledao sam već više od pola izmontirane serije i mislim da je to jedan od kažemo, retkih tih velikih projekata koji su najavljeni pa su ispadali ovako i onako. Mislim da je ovo zaista jedan onako projekat koji će da ostane i mislim da je projekat jako pošten prema tim ljudima o kojima priča i da je urađen stvarno na najbolji mogući način i da je taj scenarij jedan od, da kažem, boljih koji sam pročitao u zadnjih 10 godina za seriju. Ništa, želim vam da to sprovedete do kraja u najboljem redu. Hvala. Avrame, vrati moj sad leksikon. Koji su ti neki producentski, a koji rediteljski uzori u životu? Znaš šta, ja, iako se sticajem okolnosti bavim produkcijom, iako sam kao producent, ja sam producent postao samo da me drugi producenti ne bi vaćarili za lovu, ubacivali svoje švalerke, ubacivali neke likove bizarne, razumeš, da glume, da rade u ekipama i tako dalje i da ne useravaju projekat. I jedino iz tog razloga sam počeo se bavim produkcijom, da budem na neki način sam svoj gazda, da nemam nekog ludaka koji će da mi ukenja projekat. Tako da nemam neke uzore, eto, sticajem okolnosti, iz nužde sam producent, ali eto, kad mi je već krenulo i kad sam u prilici bio da uradim i neke zanimljive projekte i neke zanimljive filmove, što da ne. Ali kao reditelj imam. To sam pretpostavio. A šta znam, mislim, treba da nabrojim par... 3 do 5. 3 do 5. Polanski. Zanimljivo. Mektirnan, Odjar. Naprimjer. Zanimljivo za razmišljanje sada kad provučemo ceo opus kroz glavu. Da. Pa svi su različiti, ali svi su majstori. Slažem se. Hvala ti, Avrame, što si izdvojio vremena da nam gostuješ. Što se mene tiče, ovo bi moglo traje kao mini serija, ali nažalost došli smo do kraja, bit će prilike sigurno. Možemo napravimo kao, znaš, kao snimamo film i 4 epizode. Da, ili kao da imamo part 2 za neku drugu priliku ili part 3 ako... Ne, uzit ćemo više love, kao napravit ćemo film i 4 epizode ćemo posle da izmontiramo to. Ili kao da ubacujemo kadrove iz filmova, da proširimo minutažu pa da preliju u neku drugu epizodu, na primjer. Ili gledali ste od 9 minuta. Ćete, što se kaže. Znaš da su bili tako neki primjeri, to gledali ste 5 do 10 minuta. Ima i dan danas, to za sapunice naročito. Da. Strava. Znam. Prošao lično na svojoj koži osetio. Tako da eto, to bi bilo to. Nadam se da ste zadovoljni. Sveto trojstvo, like, share, subscribe, Srbija. Odjava, može.